Dragi moji, na kanalu Lenormand Ela. Znači, sve smo nekako radili neke ozbiljnije teme, ali nimalo manje ni ova nije ozbiljna. Uvijek nekako krivimo tu neku drugu stranu. Ja sam sad odlučila da odradimo temu šta kada njegovo ili njeno srce, zavisi ko gleda, uzmite iz vašeg Google-a, progovori. Prva grupa. Znači, vjerovatno i analiza, odnosno video, tako će se zove, šta kada njegova ili njena duša progovori. Hajde da vidimo malo, da se povežemo s tom energijom. Prva moja grupa, kratko ali slatko čitanje. Prva grupa, znači, da vidimo šta kada on ili ona progovore. Hajde da vidimo. Hvala što me pratite, zapratite kanal, besplatno je da bi opstao ovaj kanal, znači to je moja poruka do vas. I kao što znate, plavo srce gdje stavim, tamo možete da me kontaktirate, odnosno da napišete pitanje. Kaže, još uvijek te volim. Možda imam novu ljubav, novu osobu pored sebe. Naše vrijeme dolazi, iako znam da postoje strahovi, da si ljuta ili ljut, kako god. Znam, zalutao sam, kaže. I sve je ispalo onako kako nije trebalo. Povuklo me je nešto drugo. Vaša osoba kaže da je povuklo nešto drugo. Mislila si da sam s tobom iz interesa, ili mislio si, samo ukrenite u svoj ugao. Kaže ovako: toliko još uvijek me privlačiš da, ne znam, postoji iskra, plamen koji još nikad neće se ugasiti. Vidite kako ovdje postoji nešto što ja bih rekla da ova osoba za koju, ne znam za koga će rezonovati ovo čitanje, ali postoji, kaže, mislila si da sam player, zavodnik, možda si bila i u pravu. Jer tako sam se pokazao. Zašto? Zašto sam se tako pokazao? Smatrao sam da nećeš mi oprostiti moje mane. Ova osoba definitivno ima neke mane. Možda previše sam pio ili ne znam, bio na pogrešan put. Ali toliko me privlačiš da je to nemoguće. Kaže vaša osoba da joj trebate, znači karta koja kaže da joj još uvijek trebate. I možda, znači, iako kaže imam nekog, ja sam još uvijek sam u duši. Sam u duši, proleće je ovdje jako bitno. Znam da sam sam kriv što sam ovo zaustavio, ali svjesno sam to uradio da te udaljim od sebe. Jer ti si bila neko i nešto što je drugačije. Znači, to je nekako poruke iz duše vaše osobe. Definitivno ovdje postoji ljubav, znači da se ne lažemo, ljubav koja je na neki način zaustavljena. Iz nekog straha, iz neke energije. Znači, mi nećemo ulaziti životne situacije kako god, uglavno energija koja je bila korekcija koja je bila u zastoju. Hajde da vidimo što nam kažu ove kartice. Kada bi njegova duša progovorila, kaže, povređen sam, patim, na dnu sam,
Ništa mi ne ide otkako nismo zajedno. Ovdje imamo vazduh, zemlju. Da, hladan sam. Povredio sam te. Ali još uvijek se nadam da postoji mjesto, grad gdje ćemo se opet sresti. Znam da imaš i ti nekog ili ćeš imati. Ali ja ću se boriti za tebe. O, jako lijepo. Kaže, sve bez tebe izgleda drugačije. U bolu sam. Čak možda ova osoba se prikazuje kao, ne znam, jako hrabra, jako dosta vazdušna energija, jako odlučna. U stvari duboko u sebe osoba jako pati. Mislim da nemate uopšte komunikaciju jer ovdje ja prosto ne mogu da pričam. Ovdje energije mogu da budu zamijenjene u ovakve analize. Vaša osoba kaže da možda mu je povukao novac ili možda sam bio uslovljen, novac ili nešto drugo, zato sam otišao od tebe, a ti, kaže, a ti si ostala, da, financije su ovdje, neka imovina i financije jako bitne, a ti si neko koga ja gledam još uvijek i tražim u svakoj, baš bukvalno. Manifestujem te, iščekujem te i želim novi početak. Da, stekao sam materijalno, dobio sam ono što sam hteo, ali nemam tebe. Nemam tebe. Da, kažem, znam da sam hladan. Znam da sam hladan. Ne umem drugačije. Ne umem drugačije, ali te posmatram i imam toliko emocije i želim dom s tobom, porodicu. Želim sve iz početka. Znam da sam te povredio, a to sam nekako i na tebe stavljao krivicu. Da. Ovdje može neko da bude strelac, ovan, lav. Kaže, bolest. Ne znam, možda ova osoba imala nekog bolnog člana porodice. Želim, kaže, novi početak. Novi početak, kontakt. Da, upravo tako. Ova osoba želi nešto da s vama podeli. Znači, možda je bila na nekom dnu ili jednostavno ste se razišli zbog nekih obaveza, da li su to poslovne, da li su to, ne znam, uglavnom da se malo spustimo u realnost, ali ova osoba vas još uvijek želi pored sebe. Da. Kaže, da, postoji ego, ali želim da te kontaktiram. Premišljam se, znam da si ti jako stabilna, jako moćna karaktera, moram da priznam. Branim se tako što ćutim, bežim, izigravam da sam ponosan, a u stvari, šta u stvari? U stvari mi je potrebna snaga i osjećam se ovako. Ne mogu da ti priznam koliko mi je teško. Branio sam te od sebe. Borim se sam sa sobom, ali dokle će ova osoba izdržati ovo ne znam, vidjet ćemo. Kaže, borio sam se sam sa sobom, ovdje imamo i devicu, ali dosta vazdušna energija. Balansirao sam između tebe, novac, posao, nekretnine, ne znam šta je god već ovdje ima. Slušao sam druge, ali u svakoj sam tražio tebe. Tako da, to bi bilo za moju prvu grupu. Aha,
Hajde da vidimo još ove kartice. Znači, kad progovori njegova ili njena duša, uzmite iz vašeg ugla. Želim kontakt. Želim da te kontaktira. Znam da mi više ne veruješ. Znam da si me blokirala. I znam da više razmišljam o tebi. Razmišljam za naš susret, za naš novi početak, ali plašim se, dvoumim se. Da, ovdje dolazi do susreta. Dolazi do susreta. Sanjam te, kažem. Da, financije su mi bile jako bitne. Mnogo puta sam pisao poruke, posebno noću. Nikad nisam ti ih poslao onako kako treba, nego su bile hladne. A u stvari, bile su jako emotivne. Ovo je karta emocije. Da, bili smo možda premladi. Premladi ili nezreli, zato smo zapali u konfuziji. Otkako nismo zajedno, sve je u konfuziji. Sve je stresno. Možda ova osoba, ili čak vi imate nešto, rekla bih, nešto recimo, da se isto zove vaše, recimo, dete, ili ne mora da imate dete s ovom osobom, brat, sestra, baš taj osjećaj u smislu da imate, recimo, ima nešto, kaže, što me uvijek podsjeća na tebe. Da li je to neko ime, da li imate mjesec rođenja isti, vrlo moguće, ili postoji neko, kaže, ona me uvijek podsjeća na tebe. Ona me uvijek podsjeća na tebe, da. Znam da sam te povrijedio, svjestan sam toga, ali ja i dalje teram po svoje. Nadam se još uvijek. I ovdje, ako pogledamo neku situaciju, znači, realno, da, kaže, volim te, uprkos svemu, nikad te neću otpustiti, zaboraviti. Ja bih rekla da ovdje vrlo moguće da dođe do, dolazi do susreta, to smo već vidjeli. Možda će, kaže, ići, da ide sve tako teško, ali srećne okolnosti su tu. Tako da ovdje za prvu grupu rekla bih da, dragi moji, broj 2 mi je jako bitan, broj 17, 15. Ako vam to nešto znači, trojke su izuzetno bitne. 20, trojke, odmah imamo trojke, opet trojka. Imamo i neke četvorke, znači to je nešto što je ovdje ostalo, ja bih rekla, zaglavljeno u prostoru i vremenu. Kaže, ti si posebno, broj 29. I ono što mogu da kažem, da ovdje postoji nešto što vas veže. Šta je to, vi ćete najbolje prepoznati. Anđeli vam kažu da treba da se spojite i da treba da razgovarate. Ne znam kako ćete ovo shvatiti. Sad, šta ćete vi odlučiti, to je ipak na vas. Idemo mi na našu drugu grupu. Hajde da vidimo druga grupa. Pozdrav za moju drugu grupu i svi što ste birali ovu karticu. Mislim da je bila ova. Jako lijepa kartica, spajanje. Ajde da vidimo, dragi moji, šta možemo za vas da dobijemo. Znači, kad bi njegova duša progovorila, kao što smo vidjeli u prvu grupu, da tu postoji blokada, odnosno osoba sama sebe blokira. Ajde da vidimo za moju drugu, kad bi on progovorio novi početak. Pravda, istina. Da. Znakovi pored puta. Samo da izvučem pa ću da pričam. Večita tajna.
Ajde da vidimo, kad bi njegova duša progovorila, rekla bi, postoji, kaže, muzika, pesma, ne znam da li imate neku vašu pesmu, neku vašu muziku, stih, kako god, koja me podsjeća na tebe. Bez tebe se osjećam stresno, bez tebe se osjećam ovako, znači želeo bih da te opet zaprosim i da imamo spokoj, posebno znači ako ste na početku, ova osoba želi s vama brak, nešto ozbiljnije, ne mora da znači brak. Ajde da vidimo još neku kartu. Kaže vaša osoba da, zabavljam se, izgledam ti neozbiljno, ali možda ste još uvijek prijatelji, druga moja grupa, ili ste tako započeli konekciju. Svake noći si ti u mojim snovima. Ili ste tako započeli, znači još uvijek čitam naše poruke. Ili jedva čekam da stigne tvoja poruka. Jako mi je mladalačka energija ovdje, ne mora da znači. Nadam se da ćemo biti opet u zagrljaju. Ovo je jako lepo. Moja intuicija govori da si ti neko ko može da me razbudi i da me probudi i s tobom osjećam ono pravo. Baš bukvalno pravo. Hajde da vidimo šta kaže ovaj špil. Jako lepo za moju drugu grupu. Znači, želim preporod, želim s tobom ono istinsko, ono pravo. Ono što ima potencijala da traje i ovdje hoće da traje, Boga mi. Ovdje mi je dosta jako lepa energija, jako naivna, čista u drugoj grupi. Hajde da vidimo šta kaže ove karte. Kad bi njegova duša progovorila. Nadam se. Magija mog života. Drugačija si. Znam da misliš da sam zavodnik, ali znam i da ti patiš i ja patiš. Odnosno, stvoreni ste jedno za drugo, druga moja grupa. Ajde da vidimo još jednu kartu. Kaže, ti si neko ko može da mi iscijeli dušu. Jako duhovna konekcija, moram da priznam. Znam da si usamljena i znam da ti je potrebna podrška, ali ti si previše ponosna. Kaže, volim te. Volim te. Znam da si u neprilikama, a i ja sam. Ne znam kako da ti se približim. Znam da si tužna i ja sam. Mislim, ovdje baš ono energija. Želim opet karta braka. Znači, ništa manje nego želim s tobom. Ovo, mislim da ih biram. Želim s tobom jedan stabilni život i prosto da iscelimo ono što nas je bolelo u prošlosti. One sve neprilike, one sve tuge, one sve suze. Jer nismo se tek tako sreli. Nismo se tek tako sreli. Ovdje imamo bika, ovdje imamo strelca, ovdje imamo ovna, lava, ovdje imamo raka, ribe. Da, vaša osoba kaže novac, poklon, zaslužuješ najbolje. Želim uz tebe i ti sa mnom da saznaš šta je sreća. Previše puta si bila nesrećna i ja. Ne mogu, a da ne mislim na tebe. Jako lepa konekcija, jako lepo. Znači, znam da te boli prošlost, a i mene, kaže,
kao da ste se, ovo mi liči kao na jednu čistu emociju koja tek treba da se razvije, ne mora da znači. Ali rekla bih da, ti si moj anđeo, koga sam sreo, ali još uvijek ćutim. Smatram da ti treba da se pokreneš ka meni. Samo da mi kažeš jedno, u smislu da mi daš znak da ti je stalo do mene. Da. Jako duhovna konekcija, da se ne ponavljam. Znači ovdje je baš bukvalno ono, može da budete ovdje, ne znam, razlika neka u godinama, definitivno, ali kaže, možda ti smeta to, razlika u godinama ili neka razlika definitivno postoji. Ali ono što mi je karakteristično ovdje, da oba dvoje ste prošli sličan put, životan put, tako bih rekla. Da. Hajde da vidimo šta kažu ove kartice. Da, sudbina nas je spojila, možda putem posla, ali ti si već bila zauzeta ili neko od vas možda je bio zauzeti, možda je nešto ovdje počelo kao, ne znam, tajno ili putem nekog posla. Da, vi već imate kontakt, komunikaciju, posao, taj deo mi je jako izražen. Da, može da bude osoba druge vjere, nacije, nebitno. Ali ono što mi je specifično ovdje, da ovo je nešto što treba da se ostvari. Mislim, bilo bi greota ako ne. Osoba kaže da želi dom s vama i da u vama vidi jednu svetlu, toplu dušu. Osoba kaže da ste neko ko može da mu promeni život, a i vi njemu. Da, možda ste još uvijek prijatelji, za neke, znači, i da imate ono kuckanje, dopisivanje. Ovdje imamo i Škorpiju, Vagu, Ovna. Kaže, želim vezu s tobom. Želim vezu, želim nešto novo, nešto drugačije, jako lepo. I nadam se da ćemo se pokrenuti u neki period. Nebo nas vodi, već imamo par. Wow, super. Već imamo par, tako da druga moja grupa je stvarno božanstvena. Neću te, kaže, nikad povrediti. Nemoj da se plašiš. Kao da vas ova osoba ohrabruje. To si dovoljno doživela ranije, da. Ranije. Možda ste imali toksičan brak. Ne želim da ti izgubim. Ne želim da ti izgubim, jako lepo. Znači, ovdje definitivno za neke od vas ja vidim da ovdje baš bukvalno izgleda da ćete se posle duge borbe, životne borbe za neke, ponovno spojiti. Ne ponovno, ovdje je nekako mi liči konekcija da je na početku. Hajde da vidimo još nešto što možemo da dobijemo. Kaže, osoba da vas traži u svakom. Kaže, nemoj da bežiš od mene. Samo mi daj znak da ti je stalo. Da, definitivno tako. Znam da ti je potrebno odmor posle svega, a i meni. Znam da si povređena, ali znam da si jaka. Ti si ta prava. Volim te. Opet karta volim te. Tako da to bi bilo to. Dragi moji, ovdje energije mogu da budu zamenjene, ali ne mora da znači. Znači, ovo je jedno kratko, ali slatko čitanje. Kaže, posebna si. Znam da si povređena. Isto, kao ovdje mi djeluje kao da ste prošli isto vi i ova osoba. Da imate nešto, recimo, takvu prošlost koja je bila slična. Da, ovo mi djeluje još uvijek nekako da je ovdje prijateljstvo u pitanju. Samo uz tebe mogu da se ponovo rodim. Da,
mora da započne i hoće ovdje da započne, odnosno da ne da započne, nego da se pokrenete jedan ka drugome, da se ponovo i vi i ova osoba iscijelite rane iz prošlosti. Ne, mislim, da ova osoba uopšte vam nije zadala rane. Ova osoba bukvalno dolazi kao neko novi koji želi da bude s vama, ne iz, ne znam, nekog cilja, namere, nego ovo je čista emocija. A ne znam zašto osoba smatra da nećete se složiti s nekim njegovim, ne znam, kaže, ne znam da li ćeš se složiti s nekim mojim postupcima ili ne znam, mojim uverenjima. Zato te posmatram, želim život s tobom iz početka i želim da smo zajedno. Imate u svakoj pjesmi, svaka pjesma me podsjeti na tebe. To smo već i ovdje imali. Da. Jako lijepo konekcija, mislim, konekcija koja kaže, ovo ruši sve granice. Sve granice, znači, kaže vaša osoba ovako, samo da si ti u mom zagrljaju, nije samo ovdje, kaže, magnetizam i hemija, nisam player, možda ti izgledam tako, nego, da, rekla sam, ova osoba čeka vaš signal. Da. Iz kog razloga, ne znam. Vi ćete to otkriti, vjerujem. I ova osoba možda vam je pomogla mnogo puta ili vi njoj. Onako uz razgovor. Uz razgovor kad ste bili nekako tužni, nesrećni. Da. Da, ovdje je definitivno, da, vaše vrijeme dolazi. Vaše vrijeme dolazi, tako da druga grupa je sjajna, mislim, što da kažem. Jedino da vam poželim srećno, a mi se vidimo u neko drugo čitanje. Pozdrav!